Ova družina u domaćinstvu Zorana Lukića u Urovcima stara je samo jedan dan. I ja sam došao, bila prvo dva ova mala jagnjeta, dva ženska. I ona vidim vrtice, ja oborim me i stavim ruku, kad ono još jedno. Izvadim jedno, živi, dođe supruga, kada me reko troje. Kad nešto, ona još i dalje ne ustaje. Ja još jedno, kaže ona, pa šta je to, reko četvrto. Pa šta guraš dalje ruku, prk ima još jedno. Ono pet komada. Tri muška i dva ženska. Nažalost, samo par sati ranije bilo ih je petro. Iako ponosan na ovu sliku, Zora ne krije koliko mu je žao što je jedan ovnić uginuo. Ono je bilo najveće, a i zadnje se ojagnjilo i izgleda da se napilo vodice, ono je malo i dolazili su veterinari, ovi sinoć dali mu malo nešto da kao izbaci tu vodu, međutim nije. A ustajalo je, sinoć je šetalo, ima slika gde smo slikali da je šetalo sve. Ali sad ima pune ruke posla, jer mami ove četvorke, koja je tek stala na svoje noge, treba pomoći. Sad su manje jaganjaca kad je troje i ne pomažem toliko. Zato što budu krupniji jaganjci, veći, ovo male, ne mogu da dovate vime da sise. Moram da ih držim, da ih podignem, da bi sisali malo na flašicu, malo ovako i tako. Ono što je najvažnije, nisu uskraćeni za majčino mleko. Ovo je od nje sam izmuzo. Od nje sam izmuzo i ima jedna što je se pre možda dva sata od nje ojagnjela, a ima mleka, ali jedno jagnjeve. I sad ja mu kradem od nje tako da dobio onaj prvo mleko okolo sto. Pa koliko je to mašala bilo prinova juče? Juče sam imao ovi pet od jedne dva i od jedne jedna. Tri mese juče. Možda se desi danas neka još. Zoran kaže da je navikao da njegove ovce jagnje više jagnjadi, ali ovo mu se nikada nije desilo. Kod mene ima dosta trojki, ima i po jedno, evo, ima dosta trojki, jedare sam samo imao četvorke, a petice nikad nisam imao, nikad. A to sam počeo da dobijam te tako veći broj jagnjadi od kako smo uvezli ovce. Uvezli smo 2016. i 2017. devet ovaca i ovna su bili uvezli. Ovo je, slobodno možemo reći, za sortu Ile de France jedinstven slučaj u Srbiji. Ima ove koje jagnje malo više, to je ona sitna sorta Romanovske i ovo, a ovo Ile de France, ove ovce, to nisam čuo. Dve, dva, tri, to ima, a pet nisam. Iznenađenje je bilo još veće jer je majci ove jagnjadi ovo prvo jagnjenje. Međutim, ponosni tata Oman se može pohvaliti dobrim pedigreom. I on je isto od uvoznih ovaca. I njemu je otac i mati uvozni i njega sam kupio, ali je kupljen ovde jagnjen u Srbiji. On je već 5 godina dosta dobro daje jagnjce. Kod Lukića, gde god se okrenete, mašala puni torovi. Za subvencije je otišao ove godine 52 ovce. Ima sad, pošto nisam ovo se desilo, trebao sam neke jagnjce da prodam i ovo, tako da je sad ovo nisam ništa prodao. Sad imam blizu 70 komada. Korona je poremetila planove i u ovom domaćinstvu. Sad je najveća briga prehraniti stoku. Najgore je sad ovo hrana, seno. Nisam se nadao da će ostati toliko, pa sad zrna imam, sena je malo tanje, ali da je samo ovo malo da se prolepša, da počnem da kosim, neće biti problema. Lukiće smo ostavili da dežuraju, jer preko 10 ovci treba ovih dana da se ojagnji. Pa ko zna, možda opet bude nekih iznenađenja i opet im dođemo u posetu. Ja imam i sinja i Boga. Nemam prave.